Stanovnici Jagodine mahom nisu želeli da govore o optužbama na račun prvog čoveka ovog grada, Dragana Markovića Palme, da je podvodio na svojim žurkama maloletnice i devojke. Zbog čega je to tako i zašto postoji određeni strah kod pojedinih ljudi da o tome govore, poslušajte u anketi koja sledi. Da li se ljudi u Jagodini plaše Dragana Markovića Palme? To meni zanima. Mislim da. Pa neko se možda plaši, neko i ne. Ne, sigurno. To 100%. Nema ko, ja se ne plašim. Ja sam selo, jedno selo nas razdvaja, domaćin, niti se plašimo, sve što nam treba, njemu se obratimo, svakom je izašao u susret. Nemamo mi čega da se plašimo. Verujte, nisam iz Jagodine, ali često boravim tu, plašim se. Sad je u medijima aktualna ta tema oko žurki i podvođenja devojaka. Da li se o tome i ranije pričalo u Jagodini, šuškalo? Pa bilo je nekih priča, ali ne u toj meri kako se sad predstavlja. Mislim, ono da sad, bilo je tamo ovih maloletnica od 14-15 godina i tako to, to ne. Ovo ostalo, da su se provodili, da. Da. Dakle, govorilo se o tome? Da. A što mislite, je li ima to, ovo moje prvo pitanje vezano za strah, veze sa tim zašto se o tome nije govorilo ranije? Sad stvarno, to je ipak dublja psihologija, šta sve izaziva kod čoveka strah. Ne znamo za ranije, ne znamo ovo sada što smo čuli, to je to, a za ranije, nisam bar ja čula ranije, za ranije. Šta vi mislite o tome što ste čuli? Pa da vam kažem nešto, niko to nije video, ništa nije. Ništa jeste, niti možda dokaže, ali samo poligraf. Ne ovde u okolinu, nego dalje. To nije tačno, to su samo priče, to su priče pred izbore, to su priče kad hoće neko nešto da smesti nekome. To nije tačno. Nije tačno, koliko znam, devojaka koje se zaposile, ni oči mu nisu videle. Odu, konkurišu i zaposle se. Znači, to nije tačno. Nije tačno, sigurno. Priče da, ali ja nešto ne poznajem nikoga lično. Da mogu da kažem da mi je neko lično rekao meni, a neće ovako priče kao priče kruži, mislim, o svemu i svačemu. Šta očekujete, će biti epilog svega ovoga? Pa znate kako, ako bi neko imao nekakve dokaze, verovatno bi se to loše završilo po njega. Ako pak ne postoje dokaze ili jednostavno ako se nije desilo, mislim, verovatno ništa, šta znam. Imamo razne primere u zemlji, za mnoge druge stvari. Tako da, poučen tim iskustvom, mislim da će to da prođe na muku i buku i to je to.